svi mi mlađi odrastamo na, na pričama starijih i tako dobijamo pravi idole jednostavno i počinjemo zapravo da zavolimo taj sport koji počnemo da treniramo, tako da definitivno je da sam slušala priče kao mala, čak i od trenera mog Čivi, čuvenog u reprezentaciji, on je uvek pričao priče o Raziji. Što se tiče Razije, naravno da svi poznajemo. Ja sam isto igrala košarku 10 godina. Uvek sam slušala najlepše moguće priče. U suštini, žena koja je ispisala istoriju jugoslovenskog sporta, jugoslovenske košarke. Zato što sam čula, ja joj se divim na borbenosti koju je iskazala tog momenta, da nije posustajala i da je nastavila dalje. Ali svaka čast, jedna žena da se izbori da bude sudija.